Jste mi vi ste krenuli u ovo. Može od ovoga da se živim? Vidim radno vreme do pet. Pa zvanično do peta, inače radim do sedam, pola osam, osam, kad kako stignem, znači ceo dan sam ovam. Možda se živi, ali treba mnogo, mnogo da se radi, da se živi. Da se nešto prosperira, šta ja znam, od toga nema ništa. Da se živi može, ali treba mnogo rada. Treba mnogo rada, Mnogo rada treba da bi... ali i mnogo truda. Vi lepo rekoste maločas, lepkovi ima tu dosta toga što može da utiče na zdravlje. Baš tako, baš tako. To znači, pa otrovi jednostavno, i lepkovi, i acetoni, i farbe, znači, ali šta ćeš, ono, što radimo, to je. Reci mi kad, to je to profesionalno oboljenje, jel osjećate neke probleme ili za sada mlaste čovek, za sada možete? Pa za sada mogu još, osim što mi uvećana jetra od tih lepkova i to. Jel tako? Da, inače ovako za sada da kucnemo drvo, dobro. Uzimate lekove? Da, za pritisak. Za pritisak? Za pritisak, da. Inače, jetra i to. Ajde da vas pitam, koliko godina imate? Ja sam 40. 40. Pa mlad ste, možete još. Nadamo se, nadamo se. Razmišljate da, mislim, kakvo pitanje, razmišljate da do penzije ovako radite ili razmišljate da bežite iz ove prostorije, ako se može negde? Pa ne znam šta da vam kažem, znači ja 20 godina radim ovaj posao, gde da idem sad, šta da radim drugo? Tako je. Znači, to što znam, to radim. Sad, nisu to taman posla 40 godina, ali u 40 i nešto da odeš na sasvim drugi posao, da se tu uklapaš, da to je već, ja mislim, možda i kasno. Jeste pokušavali da, dobro, sin neće, ali da tražite, da zaposlite nekoga? Ovi mladi jure posao, ali i biraju posao šta će da rade. Pa biraju, Jeste znači da... dovodili nekoga da naučite malo da se bavi ovim poslom? Upravo to što sam malo pre rekao kao za sina. Znači da bi ja nekog doveo ovamo, on mora da uči. A dok uči, on može da uzme pare. Ako god da dođe, on traži odmah pare. Da. A šta da mu daš kad on nema pojma? Znači kad ti još, ja, na primjer, ja sam na par puta tako da dam nešto sinu, mislim ja više izgubim vreme što sam mu to dao Tako je. gledajući u Da. njega nego da radim sam. Da. Tako Pitao da. sam zbog toga što većina zanata odumire. Da li to znači kad vi ostavite da će ova radnja da se zatvori? Pa ne znam šta će sin, šta će on da odluči i gde će njega da ga odnese put. Ako reši da ovo nastavi, onda neće, a ako ne Dobro, može nastavi, bude onda... gazda pa da nađe nekoga da uposle ovde. Ali to su neke kombinacije koje Pa nadam se, ali ne, nesigurno. mladi ne vole to, znači... Koliko vas pravih obućara ima u Pirotu? Znamo ranije, Bora Gala, bilo ih je mnogo. I obućara i drugih zanata. Zanati odumiru, nažalost. Vreme se promenilo. Bilo je jedno vreme kad ljudi su dobro živjeli i nije se išlo kod obućara. Kad se cipele pocepaju, bace i kupe drugi. Imam utisak da vam se vraćaju sad mušterije ponovo. Pa gledajte, ja Kad ste sam to tamo primetili? sa pokojnim dedom baš pričao na tu temu. Nije tako. Je tako? Znači, kad su ljudi najviše Dobro je imali čuti. para, kad su ljudi najviše imali para, za nas je to bilo odlično. U kom smislu? U smislu da nije bilo kao sad obuće, znači kad i uzmeš u ruke, ti ne znaš odakle da je kreneš, odakle prvo da je skupljaš. Znači, to su bile sve proste popravke, flekne, pendžeta i tako dalje. Onda tu nije bio nikakav problem za cenu, koliko mu kažeš, toliko čovek plaća, ima se, a sad je, ubi Bož, sad je ovo kineska obuća, turska obuća. E, to je posebna tema. Ne, ali interesuje me ovako, da li se smanjilo zato što ljudi kupuju novo ili se smanjilo ili se nije smanjilo? Pa obim obuće možda isti, moj deda imao tri radnika. Znači, koliko je to bilo u to vreme, tad obuće, znači,
ajde sad da kažem ja, ima i sad samo što, na primjer, ja sad ponekad izgubim ceo dan sa...